Dragi prijatelji i najdraža naša deco, himna Dani porodice u izvođenju operske pevačice Milice Docković, Porodica vredi zlata. Molim vas jedan aplauz. Dragi roditelji, draga deco, bake i deke, obratit će vam se potpredsednik Vlade Republike Srbije. Thank you.
Dobra svima i pomaže Bog. Poštovani roditelji, dece, bake i deke, poštovani građani Perleza, Zrenjanina, Ravnog Banata, uvažene kolege, Darija, Dano, Zorane, poštovani pokrajinski sekretari, gospodine Vlasta i Valiću, uvaženi gradonačelnik grada Zrenjanina, gospodine Simon, poštovani gradonačelnici, predstavnici drugih opština, vaše prosveštenstvo, prosvećeni vladiko, gospodine Petre, časni oci, velika čast biti danas ovde sa vama. I rekao bi napuniti baterije, one energetske, emotivne, zdravom energijom, čistom energijom. Vladika Nikolaj Velimirović je govorio da onaj ko je roditelj, ko ima decu, je blagosloven i slavan. Blagosloven i slavan i pred Bogom, i pred anđelima, i pred narodima. I mi verujemo da ljudi koji vole svoje porodice, koji vole svoje roditelje, koji vole svoju decu i tuđu decu, samo ti ljudi mogu da razumeju, vole i poštuju druge ljude. Da ljudi koji ne vole svoju porodicu ili ne vole svoj grad i svoju državu, ne mogu da vole ni druge gradove, ni druge države, ni druge narode. Vlada je prirodno da prvo volite svoje, da poštujete i sve druge. I danas, naravno, vidite, da kažem danas, ne mislim samo danas, septembarskog subotnjeg dana, nego u današnjem, sadašnjem vremenu, mnogo napada. Gotovo uvijek su dve mete. Jedno je država, slobodna, nezavisna, drugo je porodica. Sve treće, četvrto, peto, nekako dozvodno. Ali samo je napad uvek da nemate državu, da nemate pravo da mislite svojom glavom, donosite sobstvene odluke. I naravno, da je porodica nešto što vas limitira, ograničava, sputava, da ne možete se ostvariti u životu, u karijeri, da uživate u životu ako što imate porodicu. To je svaki dan čujete da mladi parovi, ako se opredele za decu, neće biti poslovno uspješni. Neće moći da se ostvari, neće moći da putuju. Ili bi sve te otrcane faze koje su floskula u medijima, nažalost u mainstream medijima. Mi moramo jasno i glasno kažemo da mi verujemo u tradicionalne vrednosti, da mi verujemo da su naši roditelji otac i majka, da mi rađamo ćerke i sinove, da mi imamo braću i sestre, da mi volimo svoj porodicu i da nikome ne namećemo te vrednosti. Samo molimo sve druge, nemojte nama da oduzimate stvari i vrednosti koje su nam od Boga date i u koje mi čvrsto verujemo. Verujte u što ga god hoćete, nemojte nama oduzimati pravo da mi verujemo ono što nas krasi, ne samo u današnju, svakako u prošlom vremenu, nego ono što treba da nas vodi i čuva u budućem vremenu. I neću da se dogovaram bilo kome ili da budemo moderni, a valjda po time i uspešni, tako što ćemo se odreći svega onoga što nas odredilo. Mi razumemo našu istoriju, zagledani smo i klinama, borimo se za bolju budućnost. To je obaveza jednog odgovorna naroda. To je obaveza jednog odgovorna i slobodna i nezavisna država. Ali da, mi verujemo da je brak zajednica muškarca i žene, da se nama rađaju muška i ženska deca, da mi svoje prijatelje volimo, da mi svoj narod volimo, da mi svoju otačku ljubimo, za nju živimo i za nju radimo. I nigde nije bolje nego što je u Srbiji. A kako će biti u Srbiji zavisi samo od nas. To je naša kuća. Zavisi od nas kako ćemo urediti. A to da svaki dan pričamo da je negde drugde bolje, znate, to je gotovo genocidna politika. A što je tamo bolje? Ovde je bolje, samo mi treba se postaramo da bude bolje. Kao u svojoj kući, kao u svom stanu. Koliko ga čistite, održavate, koliko je on uredan, koliko je on dobar u prijatelju. I da ne dužim, hvala vama svima, pre svega ministarstvu, za brigu o porodici, demografiji. I vama ostalim iz vlade, lokalnih samouprava, pokrajinske vlade. Pre svega hvala vama, građanima Perleza.
A u Perlezu nije stao samo voz, nego se rađaju i deca. Ima sve više stanovnika, da se ne pitaju ovi otkud u Perlezu. Evo baš namerno tu pored Tisre, u ravnom Banatu, da mi kažemo da ljubimo naše majke i očeve, da živimo za našu decu i sutra njihovu decu i da čuvamo i ne damo našu Srbiju. Živeo Perlez, živeo Zrenjanin, živeo ravni Banat, sve sa Vršačkim bregom. Živela naša jedina otadžbina. Živela Srbija. Ne mogu ja nešto da kažem u moje ime, nešto što mi ne piše na papiru, nego mi je to sada došlo da kažem. Ja mogu? Hvala puno. Mene, na primjer, neko kada pita šta su tvoji heroji u životu i koji su tvoji heroji u životu, ja kažem da su to moji mama i tata, jer su napravili od mene čoveka i koji me podržavaju u svemu i puni su ljubavi. I hvala im na tome i... Molio bih sve vas, najdraže naše deco, da zagrlite svoje roditelje najjače na svetu i da im kažete koliko ih volite. Mislim da to njima puno znači i kada sam bio mali, mi smo uvijek kupovali jagode i uvijek je moj brat i ja smo najviše dobili tih jagoda, a mama i tata ne. I onda sam se uvijek mislio kao, kako oni ne vole jagode, a mi ih toliko volimo. I kada sam porastao, to sam i razumeo zašto oni nisu jeli jagode. Nama su davali. Tako da dajte njima sada najveći zagrljaj i ljubav. Ovim su dani porodice otvoreni.